Jak vetar i sneg zaveli su skoro celu Pešćsku visoravan. Više od desetinak sela i zaseoka je u snežnoj blokadi. Na sednici kriznog štaba kojem je predsedavao komandant i predsednik opštine Sjenica Muric Turković je naglasio. Podigli stepen, da kažem, pripravnosti i doneli odluku da se proglasi vanredna situacija izazvana elementarnim nepogodama na celoj teritoriji opštine Sjenica, zato što je situacija zaista alarmantna i dosta teška. Već 3-4 dana s nadljudskim naporima ne uspevamo da dođemo do 30% sela na teritoriji opštine Sjenica, zato što su zaista smetovi nezabeleženi zadnjih 20 godina. U rašišćavanju snega učestvuje mehanizacija u Sjenici sveukupna kojom opština Sjenica raspolaže. Pomoć su nam pružili i neprekidno nam pruža preduzeće AD Putevi Novi Pazar, preuzeće se puteve Složna braća iz Nove Varoši, na čemu sam posebno zahvalan. A posebno smo prijatno iznenađeni i zahvalni ministru Šutanovcu, generalu Dikoviću i generalu Stojanoviću, koji su se interesovali za situaciju u Sjenici i koji su odmah dali nalog da 5 mašina već dođe na našu teritoriju i da učestvuju u rešćavanju snijega. Uz pomoć tolike mehanizacije u naredna 24 sata ili najduže 48 sati uspeti da deblokiramo sva sela ili makar najveći broj sela na teritoriji opštine Sjenica. Posebno je angažovana elektrodistribucija Sjenica i motornim sankama je došla do svih sela i otklonila je sve kvarove na elektromreži, tako da je urednost snabdevanja elektroenergijom svih stanovnika i svih sela u opštini Sjenica. Snabdevanje vodom je